ljudi, ovo je naša prva epizoda snimanja Minecrafta i snimanja igrica. Mi smo Serbian Gamers BB i danas ću vam pokazati kako da napravimo mi pravimo kuću. Mislim, to je vrlo jednostavno, tu mi svako da napravi kuću, a mi ćemo pokazati naš stil gradnje kuće. Evo ovako. Da. Ja ću, nemojte Popović. Ja sam Đole, a ovaj lik pred mene je Popović. Zvani Pop. Da. To je Lule Pop. Ovako, napravite, gledaj mene, napravite ovako, isto ovako temelj, ali šta ostavite ovako na ćoškovima, vidite, pogledaj, pokaži Pavlović. Ostavite na ćoškovima ovdje. Na ćoškovima i možete da ostavite i hrastavinu, a mi ćemo staviti brezovi. Mislim, to mi tako pravimo. Da nisi možda trebao, da ima 3 od zemlje 4, da nisi trebao ovdje možda na vrata da staviš, ovdje i... Napraviti radnu tablu pa stavi. Okej. Inače, mi igramo na serveru Speedcraft, ja se zovem Stefa Lol, vi pogledajte moj skin, vidite moj skin. Inače, mi imamo 3 šteka dijamanata, nije da se hvalim, ali našla neku građevinu, neki udar pravio, pa nije climb. Inače, climbujete, to kliknete samo kosu crtu, ukucate F... Climb. Nije, ukucate... Kako nam vidim? Da napraviš server, napraviš klan, Pope. Climb. Da, kad napravite klan, to je da ste za dana napravio klan, napravite klan i samo ukucate FC klan. Gdje ste otišao, Bogoviću? Dođi vam da pokažem da jako pravimo kuću. Da, samo da uzmem drva malo treba će. Imamo dosta drva, dođi vam. Pa da uzmem radnu tablu da napravim. Pa imam ja, dođi vam. A što mi ne reći? Daj dok ne završi. Ajde padam. Ajde. Pa vidite, ovako možete da nađete drugara ovako, samo kucate ko se crta, TPA, odvojeno ime vaše druga. A ovaj drug mora da napiše ko se crta, CCPT. Ajde Pope. Evo ja sam napisao sada i samo kad hoćete da prihvatite kucate TPACCJPT i onda... Evo, stvorio si se. Samo da pokažemo ljudima, idi iskopaj, samo pokaži ljudima kako mi pravimo ovu konstrukciju, pa ćeš otići da nađeš tako, samo sekund. Da pokažemo ljudima. Kao izgleda ovo lepo. Inače, mi smo uzeli tamni hrast, ali lepše je kad imate običan hrast. Ali mi smo ovdje na ovoj planini, možda pokaži ljudima okolinu. Na ovoj planini smo i nije loše. Mi ćemo tu da pomer se Bogoviću. Da. Mi ćemo ovdje da živimo. Inače, ako hoćete neki skin, samo kucate skinovi za Minecraft. To je lagano nešto, ali dobro. I samo ukucate vaše ime. To jest, tačnije, pogledajte kako ime skina. I kad nađete skin, samo ukucate ime skina. Ne kucate recimo Đorđe ili Popovi ili Pop, nego kucate ime tog skina. Da. Evo, ja sam završio konstrukciju, sam još ovo govorim. Šta smo još htjeli da kažemo vezano za klipove? A da. Ja sam... Mi ćemo snimati i PES, kao imat ćemo PES 13 i PES 12. Snimat ćemo NBA, najčešće NBA 2K13. Inače, mi smo Serbian Gamers BB, morate se subscribe-ovati na naš kanal, ovo je ekstra kanal. Ako se subscribe-ujete, u opisu videa ćete, inače mi igramo i Counter Strike, mi imamo naš klan u Counter Strike-u, u opisu videa će vam pisati ime naše klana, pa ako hoćete uđite u naš klan i pitaće nam ime i pod servera. Znate, i naš je klan svakom otvoren, znači kogod hoće da uđe, može da uđe u klan. Evo ovako, Bogović, sad ja da napravim rad, imam ja rad 2 radne table. Ovako možete da ne koristite u kući, obesi. Evo ovako. Uzmeš, idi iskopaj, samo da vam pokažem ljudima, idi iskopaj pesak. Da. Inače, ovo je naša prva epizoda snimanja. I morate se subscribe na naš kanal, znači morate se subscribe-ovati ili...
subscribe, like, share i komentar. Dobijete link za skidanje, dobijete link za skidanje NBA 2K13. Inače, to je to. Morate se subscribe-ovati na naš kanal. Ako bude dosta lajkova i subscribe-ova, mi ćemo nastaviti. Mislim, nastavit ćemo i ovako, ali voljeli bi da ima dosta subscribe-ova. Da, to je tačno. I ako vam se nešto ne sviđa, napišite u komentar slobodno. Znači, ništa vam nećemo zamjeriti. Da, ali nemojte se psovati, molim vas, mi smo kulturni, našim civiljanjima neće biti psovki. I to je sve, stvarno još da kažemo, nešto, subscribe-ujte se na naš kanal, Popoviću dođi, ajde kad nađeš Imamo da kažemo. Kad nađeš si speci, dođi vamo da ispečemo staro. Da. I snimat ćemo normalno Counter Strike, to da ne zaboravim. Mi smo Serbian Gamers BB, ne znam, pisali smo to BB, zato što smo mi iz Banja Bašta. Popoviću, moramo da napravim krov, nema breze. Da. Samo ti pravi krov, a ja vamo kopam pesak. I normalno u deskripciji videa će vam biti i pod ovog servera, pa možete igrati sa nama. Da, jače... Ako nas vidite, pogledaj Popoviću, gdje si ti? Ovdje je na eno kravice. Moje kravice, ne ubije moju kravicu. Da. Inače, pogledaj Popoviću, pokazat ćeš ljudima kad dođemo na kuću kako imamo mi ovdje dolina reke. Da, i ovdje se... greška moja greška. Ovdje. Kako negdje creeper? Ne, znaš kako se dobro vidi kuća odavde. Inače... Mala je kuća, tamo, poslije ću morati da uzem brezove i napravim parket. Da, parket, kad pravite najbolji od breze ili najsvetliji. Najsvetlije, može od frost, ali opet od brezete. Da, najsvetliji. Znači morate se subscribe-ovati naš kanal je ekstra. I to je to, samo vam da kažemo. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!